Vi gledate emisiju RTS Ordinacija. Dobar dan, dobro nam došli u RTS Ordinaciju. I za ovo nedeljno popodne spremna je nova doza zdravih, korisnih informacija. Na početku će sa nama svoju priču o borbi sa virusom korona podeliti poznati fotograf i reditelj. Zatim ćemo saznati kako COVID-19 utiče na kardiološki sistem i na kraju učimo na koje sve načine voda može biti lekovita. Ja sam Marija Popović i radujem se na ovom druženju sa vama. Kao i uvek, dobro ste nam došli. Još jedna priča o borbi protiv virusa COVID-19 je pred nama. Bilo je onih koje su pozitivno iznenadile, ali i onih koje su donele nemili scenario. Pred nama je ona pozitivna priča. Sa nama je gospodin koji je iz svih zdravstvenih kriza izašao kao pobednik, ponovo u RTS Ordinaciji, fotograf i reditelj Dejan Milićević. Dejane, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. Nekako, postala nam je tradicija da se družimo. Prvo sam bio zbog onog TGA sindroma koji sam imao, evo sada zbog korone, a umeđu vremenu se desila operacija želuca, tako da možemo kombinovano, pošto su usko vezani gubitak kilograma koji je pomogao da eto, ja preživim sada koronu, jer da sam ostao sa kilažom od 150 kilograma koliko sam imao pre resekcije želuca, ne bih preživao sigurno koronu. Varijante za zaražavanje su stvarno ogromne. Da, šarolikima, možda bude sve i svašta. Da, moglo da se desi svugde. I samo sam u jednom momentu osetio malaksalost. Nekako kao, ma nešto mi nije dobro. Ma ne, nije to korona. Kako korona, to je meni popićio jedan Fervex, malo neka temperaturica, 37 sa nešto. Popićio Fervex, to će sve da spadne. I stvarno spadne temperatura od tog čuda, da, naravno. I malo vi bolje budete. I kao ja malo živnem. Međutim, uveče počinjem da se tresem. Uveče mi postaje hladno i počinjem bukvalno da odskačem od kreveta koliko se tresim i koliko ni organ, ni još jedan organ ne mogu da me zagriju. Tako jaka groznica. Da, to je bukvalno bilo nenormalno. Ja kažem, ok, nešto ovde nije u redu, ajde da odem da snimim pluća. I vi odete da snimite pluća, da se ne zračite skenerom, kao odete na rengen, koji je kao manje štetan. Koji opet zrači. Da, a opet naravno zrači. Uradite jedan taj snimak i kao, ma ne, kao pomolog vam kaže, mala neka senkica, tu nije to ništa. I onda pravim kardinalnu grešku, kažem, ma ja ću ovo da jednim dobrim znojenjem izbacim iz sebe, sedam na bajs i udaram duplu trening dozu do ade i nazad i naravno pluća se toliko rašira da meni virus direktno spadne u pluća. Da. I kao ajde za dva dana ću ja ponovo da snimim pluća, ma nije meni ništa. Aha. Za dva dana... Kao na znoj da izbacite trening. Da. Naravno, opet groznice uveče, opet temperatura koja preko dana skače i do 38 sa 5-6. Aha, znači bila je i ta malo viša temperatura. Da. Lomi vas ona 37, pa to dođe do 3... I onda uveče ta groznica, pa to spadne se od Fervexa. Naravno, čim dejstvo Fervexa prođe, odmah se temperatura vrati. I odem ja da snimim ponovo rengen pluća i tu već mi pulmolog kaže, mislim da bi trebalo da uradimo i skener. Uradim, ja kažem, naravno, ajde sada... Moramo i to. Uradim i skener i bio sam zapanjen, ne želim da kažem uopšte, to je privatna klinika bila. Pulmolog mi kaže, bukvalno ovim rečima, pa ne znam, na šta vidi ovako, pa imaš ono, ova plućna krila su ti zahvaćena, ali mislim ti to možeš i kući da odležiš. Kao, nije to ništa nešto strašno, možda iš u bolnicu i ne moraš. Eto vidim da... S upalom pluća. Eto vidim da tu nešto situacija nije normalna. Ja sam sve slomljeniji, nije mi dobro, teško dišem. Znači, već je to počelo da me... Guši. Vuče. Da, vuče. Da. I hvala Bogu doktoru Vladimiru Arsenijeviću, koji je moj hiljadogodišnji prijatelj. Pošaljem ja njemu sve to slikam na belom prozoru, pošaljem ja njemu i snimak pluća i uradio sam i test, ovaj krvi i sve. I on meni kaže, slušaj, kaže, za pola sata da budeš u Dragiši Mišoviću,
ideš ti u bolnicu. A ja se nekako nisam dao, nekako sam na nogama otišao tamo. Da, bilo mi je teško, ali i dalje, valjda, te adrenalin vas toliko drži da vi jednostavno ne posustajete. Ne, nije to, nije to. I bit ću dobro, što, da. Što je, očigledni su bili simptomi. I onog momenta kako sam legao u krevet, kako sam se prepustio njima, video sam da su tamo divne sestre, divni doktori, da sam na sigurnom, što se kaže, e, onda sam samo krenuo ovako da tonem. To je, ne možete više da dišete, oni odlučuju da me stave na kiseonik, te se iz časa u čas. To je bukvalno pitanje sata bilo. Da sam ja bukvalno malo kasnije stigao tamo, to, verovatno bih završio na respirator. Znači, bukvalno doze kiseonika se povećavaju, vi ne možete više bez te maske, s tom maskom ste sve vreme. Prvo je krenulo sa onim malim cevčicama u nosu, posle toga je krenula velika maska. Da, zato što je vama sve potrebni kiseonik. Kreću neverovatne doze antibiotika, kombinacija tih antibiotika. Hlorokin sam počeo da primam. Od njega su mi se pojavile neke halucinacije. To su pričali ljudi, je li to tačno? Da, da, zavisi od organizma, od organizma. Moj organizam je odreagovao tako. Ja sam dobio jezive neke halucinacije. Naprimjer, ja sam bio ubeđen kad sam se probudio da je nama glavna sestra vikala na nas zašto tamo neki fikus je pomeran, to kad dođe vizita, taj fikus ne sme tamo da stoji. Pa, sad je smešno, ali uopšte ja nije sam, prijetno. Ne, meni u tom momentu toliko bila tragična varijanta s tim fikusom da se ja pitao ljude, jesu oni stvarno pomirali? Možda nije bilo fikusa, nema fikusa u bolničkoj sobi. Tako da, sve to bilo, sad mi je komično, ali tada, verujte mi, u tom momentu, poneke mačke su tu prolazile. Okej. Ne ponovilo se. I bukvalno su doktori većali da li da me spuštaju na intenzivnu i da tu nastavim. Naravno, tu ide, da, to ide. Već prvo vas okreću non-stop sa ogromnim dozama kiseonika. Svakih 15 minuta vas sestra pominje da se okrenete, te na leđa, te na bok, te ovako, te onako. I ukoliko i to ne pomaže sa svim tim lekovima koje vam daju, onda odlazite na respirator. Da. A kakav je osjećaj u plućima? Je li tu sve vreme desatoro sedi tu na plućima i vi jednostavno želite da udahnete, da vam ne da se osjeća neki, kao kad one krckave bombone uzmete pa pucketa ustima. Aha. E, pri izdisaju i udisaju vi imate taj osjećaj, čujete to unutra. Kako krcka? Pa da, nešto jezim. Tu, da li su to pluća, da li je to, nešto je dešava u tom disenom putu. Aha. Stvarno, drugog noći je temperatura besnela, meni je bilo loše. Trećeg ujutru dolaze u 6 da vam mere temperaturu. To je 3. jun, je li tako? Ja, da, jul. Ja ne, jul. Jul, 3. jul. Da. Ja nemam temperaturu. Okej. Okay. Do tad nisam imao apetit uopšte, stiže doručak, ja kao, pa ja sam kao malo i gladan. Čapnem ja tu nešto malecko, kao pojedem, ovi dolaze, vizita, sve, pa kao fino kao on što nema temperaturu, ajde malo da mu smanjimo kiseonik. I tu su počeli da mi smanjuju kiseonik. Uh-huh. Do uveče sam ja bio full. I ako uveče, pa da, sutra idem kući. Da. Pa ideš ti kući malo sutra, a ne sutra. Pa dobro, svi su žele kuće, to je normalno. Da, to je neverovatno. I oni su se slatko nasmijali kao da ja ne pustim se, kako da ne. Možete na terasu samo da izađete, da se malo prošetate, izluftirate. I tako je. A Denis, ste pušač? Ne. Ja u životu zapalio cigaretu, u životu se nisam drogirao, u životu nisam popio kap alkohola. Niti sam, sem te neke hipertenzije koje sam imao zbog debljine, ja nisam imao ni jednu hroničnu bolest koja je, da kažem, mogla da bude dodatni okidač za sve to. Naravno, i sa smanjenjem sa tih 40 kilogram, 45 kilograma, koliko je otišlo. Toliko je otišlo. Pa da, Bravo, ja sam, ovo mi služuje ogromno.
Meni se i pritisak regulisao. Da, on je, ja ga i dalje proveravam, naravno svako jutro kada ustanete, treba izmeriti pritisak, ja proveravam pritisak je dobar. Ja sam nastavio da pijem tu svoju neku terapiju koju imam propisano za pritisak, čisto da neka prođe godinu dana, pa ću polako i kod kardiologa ponovo da nosim holter i sve da vidimo da li uopšte je potrebno da nastavim, što se kaže, sa time. Ali, eto, sem da kažem te hipertenzije, koja nije nešto bila strašna, ali opet sam uzimao lekove. Nije ništa komplikovalo stvari. Da, nisam imao, da kažem, neku drugu bolest koja je možda dodatna varijanta, jer obično za koronu vezuju neke te bolesti koje su hronične. Vrlo hronične, da. Samo da se vratimo, sve vreme razmišljam da ne zaboravim to, da vas pitam, da mi ne promakne. Od momenta kada osetite tu prvu neku malu temperaturu kad ste osetili, pa probali ono na znoj da izbacite biciklom i tako dalje. Koliko u stvari je prošlo vremena do odlaska u bolnicu, do hospitalizacije? Rekao sam, znači, od te prve temperature sutradan sam otišao da uradim prvi rengen. Posle dva dana još jedan rengen. Znači, sve skupa 4 dana je prošlo. A dok ležite na kiseoniku i što kažete tako, taj osjećaj kao da se otapate, kao da ne možete ništa, šta u tom trenutku čoveku prolazi kroz glavu? Da li imate one neke najcrnje scenarije, razvijate u glavi filmove ili kažete, ma nema, kakvi, neće ovo mene i gotovo, ja ću da se izborim? Bukvalno sam od jednog momenta, ma daj Dene, nema to, ti ćeš sve to da pobediš, nema, ti moraš da ideš dalje, moraš ti još da stvaraš. Do jednog momenta kada vam je toliko loše da kažete sebi, Bože, lovo, zar ovako treba sve da se završi, jer stvarno to je neopisiva je ta neka, znate, kad vi najgore od svega, jer tek sam sada video, najgore od svega kad vi ne možete da udahnete koliko je to strašno vazduh i da vi ne možete da rašite ta pluća, vi ne možete, jednostavno ti izdesi su toliko plitki, kratki i vi kao, ne znam, to je jedna nemoć, neverovatna nemoć. Da, nemoć. Jednostavno kažem, osjećate potpunu nemoć. Pretpostavljam da vam je neko od lekara prokomentarisao za sve to vreme kako je u stvari velika sreća što ste izgubili tolike kilograme i kako vas je to sačuvalo. Da, to mi je sama načelnica koja je glavni infektolog u Dragiši Mišoviću je rekla, kaže, sva sreća pa su radili resekciju želuca i oslabili tih 45 kilograma zato što ste mnogo lakše podneli. Krevet do mene je bio, ja ga zovem kolega, pošto smo saborci, jeli, po korone, je bio jedan bucko, sad smem da kažem bucko, on je imao 140 kilograma i uspio sam da ga ubedim. On je rekao, pa ja sam hteo baš da te na Instagramu kontaktiram, te pitam kako si prošao sve to, jer hoću ja to da uradim. Ja sam mu rekao, njemu je stvarno bilo mnogo teško. I on je uspio da ostane na kiseoniku i da ga ne spuste na intenzivnu. Ali je toliko bio disciplinovan. On se samo kretao kao na ražnju. Non stop. Na stomak, sa strane. Nikako ne smeta biti na leđima. Ja kažem, ali čoveče, ti toliko kilograma, tek sam tad u stvari video koliki sam ja bio. Jer ja sam pored njega izgledao kao jedan grisinica ovako pored njega, a on se onako pored mene okreće. Pa sad, jer ja se sećam kada je to bilo tako, kad šetam mog psa i pogledam se u ogledalo, na primjer, u izlog od radnje ili bilo šta, no? Gledam se, ja kažem, jao, Dejane, koliki si, ajde, možda je profil malo bolji, okreneš se, iz profila si isti. Znači, bukvalno si kao jedna kocka. Pa genijalno kako možete se šaliti na svoj račun. Volim to kad su ljudi spremni. Pa ne, ali meni je to bilo zabavno, međutim, ne bi mi bilo zabavno. U ovom trenutku. Znate kako tešili su vas tad prijatelji, ma deki, ti imaš harizmu, ma ti si toliko, kakva harizma, ljudi, meni ode pritisak, dobio dijabetes, znači počelo je zdravlje da mi se urušava zglobovi, kolena, znači stvarno je počelo da mi se urušava zdravlje i jezivo. I rekao sam sebi, nećeš više sa ovim kilogramima, moraš to da rešiš. I hvala Bogu što sam to uradio, zato što je sada ova situacija prošla mnogo lakše nego da su ti kilogrami ostali. Sad ja mislim da je vreme da pričamo o tome kako je izgledao proces gubitka kilograma, kako je izgledala operacija želuca, zato što sam sigurna da mnogi ljudi žele to da vas pitaju i sada je prilika da čuju, da ne moraju. Ljudi koji, ali ovo govorim ljudima koji prvo
imaju mnogo kilograma. Znači, ne govorim to ljudima koji imaju 10-15 kilograma viška, što može i vežbanjem i ishranom, to može da se dotera. Govorim ljudima koji imaju 40, 50, 60, 70 kilograma više i 100 čak neki imaju. To je fantastično rešenje zato što jednostavno vas vaspita, ta operacija vas vaspita. Nauči vas da žvaćete, nauči vas da jedete više puta u toku dana vrlo male količine hrane i ako to ne sažvaćete dobro, odmah će vam biti teško, neće vas ništa boleti, ali ćete imati muka, te jedan neka nezgodan osjećaj kao da hoće da vam eksplodira želudac. Znači, morate lepo da sažvaćete hranu, morate da jedete male količinice hrane više puta dnevno i normalno da nastavite sa svojim obavezama, zato što sam ja, slušajući, da kažem, sve te savete lekara, posle već petog dana od operacije, ja sam fotografisao u svom studiju, to se radi laparoskopski, ništa ne boli. Izvinite, laparoskopski to znači da su napravljeni mali, vrlo mali rezovi. Koji se više ni ne vide, znači bukvalno jedan dva je santimetar sa santimetar i dva su dva sa dva. Znači, jeste, uđe se sondama ovako jeste, i operiše se. I tu je kamera i to se operiše i seče vam se 2/3 želuca, ostavi vam se 1/3 i vi jednostavno imate smanjenu tu kesu, automatski je signal mozgu da ne mora da se puni, jer je ta kesa koliko se punila ranije, vrlo brzo ste siti kada pojedete nešto i vrlo brzo prođe taj period tečnog, pa posle toga period pasiranog, sve se to završi za mesec dana. Znači, to je vrlo brzo. Ovde, jesu, to je a izvinite, aktivni ste sve vreme, prvog absolutno, dana. Apsolutno, apsolutno. I onda vi shvatite da zašto naši monasi su srećni sa šakom integralnog pirinča i kaščicom meda i vode za ceo dan. Zato što i vama apsolutno ne treba sve ovo što guramo u sebe, bukvalno smo jedne kante za đubre i doguraš do 150 kila. I kad kažeš imali sebi, 147 kilograma sam imao kad sam otišao na operaciju. I hvala Bogu kad se završilo sve, polako se uključuje i fizička aktivnost, vas teraju odmah posle operacije da hodate što više zbog tromba, zbog svega, da se slučajno to ne desi. Ne desi, da, da. Da, da, znači da budete odmah, da kažemo, aktivni, fizički aktivni i hvala Bogu, ja sam odmah krenuo, da kažem, sa tom nekom fizičkom aktivnošću i vrlo brzo su ti kilogrami počeli da odlaze. Naravno, a program ishrane dobijate ili ne dobijate? Vi dobijate i stvarno, zahvaljujući moje mami koja je mini Hitlerijada, ona je to tako meni spremala. To su toliko tačno precizni, da, u to grame su toliko precizno spremljeni obroci. Tako zvani apotekarski obroci. Da, njoj je potpuno neshvatljivo da sam ja toliko neodgovoran prema sebi, da sam ja jedan ladolež koji neću u teretanu da ide. Sva sreća, pa obožavam bajs i to je dobra stvar da aerobna je mene aktivnost to motivisalo. Da, od malena sam volao da vozim bajs. I tako da, eto, imam ipak neki vid rekreacije i nečemu sam, što se kaže, sklon. I sad jedva čekam da prođe ovih 6 meseci. Probat ću ja preko veze malo ranije, da idem na ispitivanja. Molim vas, nemojte te vrste veze. Zatražite da vas puste da radite nešto na svoju štetu. Bolje da bude i duže, ali da bude sigurno. Da, neka prođe ova hladnoća sad koja nam ide. Da, pa da, to Bože, odgovara. Pa, tamo na proleće, da. To odgovara. Dene, ste sad gladni. Ja sad osjećate glad često. Jo, jesam, moram da priznam. Jesam, ali kako da vam kažem, jedino što mi nedostaje taj ritual uživanja, znači da sedneš pa da to mljacu mljacu pa da to fino sve traje. Ne, ti mali sendvičić pojedeš i ti kao si pojede celo prasa. Znači, sit budete, da, odmah si sit i ti ne možeš dalje i to je to. I onda sam naučio da je to tako kratko i i onda se 100 puta žvaće jedan zalog i da se uživa u svakom trenutku. Da, da, kao da bi to malo produžio trajanje cele priče. Šta sad ne jedete, slatkiše, ili ima nešto što je onako trebalo bi izbjegavati te šećere, međutim, ja toliko mršavim da sebe po neki put počastim sladoledom, po neki put pojedem neku kvalitetniju čokoladu, neki dobar slatkiš koje, da kažem, nije baš onako najstrašniji moguće. Da, da, da. Ali kada nešto pojedete što je mnogo slatko, na primjer, pojedem jednu standardnu našu napolitanku koja je šećer. Užasno slatka, buf, da. Da. Pojedete tu jednu, vama je posle nje. A ranije 10, a? Ma kakvi ranije, ja smlatim dok radim celu.
Puštenije, u skafu, kafu, naravno, u kafu nestaje šećer, u skafu, to cela strada za sat vremena, ode cela ona, mislim što je stvarno nenormalno. Mnogo vam hvala na ovoj otvorenoj, iskrenoj priči koja i upozorava i ohrabruje i može jedan dogovor da se sledeći put vidimo u kuhinji da pripremimo neku zdravu hranu. Nikakav problem. Ako treba, doći će mama u asistenciju. Onda smo ga nagrabusili. Morat će se da identifikuje sve. I ispoštovat ćemo. Morat ćemo budemo u skafanderima. Sve ćemo ispoštovati. Dene, hvala još jednom. Hvala. Vidimo se svakako ponovo. Hvala. Ostanite sa nama, sledi nam vrlo važna kardiološka tema. Nije još dovoljno vremena prošlo da bismo imali dovoljno informacija o trajnim i dugoročnim posledicama po zdravlje koje ostavlja virus korona. Mnogo je logičnih pitanja na koje je virus dao nelogičan odgovor. Jedan od sigurnih zaključaka je da je ovaj virus takav da utiče na kardiovaskularni sistem, naročito onih koji već imaju tu vrstu problema. Danas o tome govorimo sa kardiologom. Sa nama je dr. Marija Zdravković, direktor kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa. Marija, dobro nam došli. Vi se mesecima u klinici borite sa koronom, imate prilično iskustvo ne samo što se tiče reakcije kardiološkog sistema, ali to nam je danas tema. To je virus sa stotine lica. Klinička slika izuzetno varira. On napada različite organske sisteme. Klinička slika može da ide od obične temperature, blago povišene, do komplikovanih stanja da imamo temperaturu koja traje danima i obara u krevet. Vrlo česta je glavobolja. Naravno, ono što je karakteristično za koronu je da ona najčešće napada pluća i da kreće sa kašljem. Ponekad se javljaju zapaljenja pluća, a da pacijent uopšte nema kašalj. I da nam pacijent kaže, pa ja nemam nikakve tegobe, imam neku malaksalost, malo povišenu temperaturu, a mi uradimo rengen snimak i vidimo obostranu ili kako mi kažemo bila bilateralnu pneumoniju. A cela pluća zahvaćena? Cela pluća zahvaćena. Moram da kažem, postoji još nešto što smo videli, to su neurološke manifestacije korone, za koje nismo znali. A to je povremeno paraliza facijalisa, pojava novih neuroloških oboljenja. Kao na primer? Nekih zapaljenja nerava. Aha. Ili recimo sada smo imali jedan interesantan slučaj. Parkinsonova bolest indukovana koronom kod mlađe osobe. Tako je. To je virus koji očigledno je specifičan za ćelije koje postoje u svim organima i po novim saznanjima i teorijama koje postoje, mi mislimo da je to virus koji se vezuje za endotelne ćelije. Endotelne ćelije su ćelije unutrašnje strane krvnog suda, a krvni sudovi postoje u svim organima, tako da je prosto ruski rulet koji će vam organ biti napadnut. Verovatno se napada onaj organ koji ima najmanju sposobnost da se odbrani. Dakle, Marija, sad smo shvatili da bukvalno svaki organ može da strada, ali da li to znači da su te posledice dugoročne? Recimo, rekli ste, paraliza jednog dela lica i tako dalje, paraliza facijalisa, ali da li to prođe u nekom trenutku? Ono što je dobro kod ovog oboljenja, kao i kod drugih virusnih, je da su te posledice prolazne i da se najčešće završavaju potpunim izlečenjem koliko mi do sada imamo saznanja. To je nov virus i mi ne možemo da kažemo kako će to kasnije biti. U krajnjem slučaju mi se svi nadamo da niko od nas koji smo imali koronu neće imati neke teže posledice u budućnosti ukoliko ih sad već nemamo. Jel' tako? Nažalost, postoji jedan broj pacijenata koji zbog izuzetno teških formi ove bolesti i zbog takvog imunog sistema prosto koji je bio ranjiv prema ovom virusu razvijaju posledice koje su nešto izraženije. To obično se ogleda u fibrozi pluća. Aha, znači ožiljavanju pluća. Tako je. To je fibroza pluća predstavlja u stvari zamenu plemenitog tkiva pluća kojima mi dišemo ožiljnim vezivnim tkivom koje je potpuno nefunkcionalno i koje je tu napravilo telo boreći se da reši taj problem s kojim se ono susrelo. Ono popunjava prostor, ali ono nema funkciju. Ono ne može da menja pluć.
pluća. Kada su te promene izražene, onda se dobija veliki problem sa tim što te osobe ne mogu da dišu adekvatno, posebno u naporu. Često nam pacijenti kažu imam problem sa jetrom koji se najčešće povuče, ali on napada jetru. Vi znate da je bilo priče da on napada i bubrežno tkivo, koje je takođe plemenito, i da se razvijaju čak prolaze, najčešće prolazne bubrežne insuficijencije, koje kako bolest prolazi, bubreg se vraća oporavlja u formu, ali kod nekih ljudi naravno ne dođe nikad do potpunog oporavka i naravno posledice na srčanom mišiću, jer srčani mišić je izrazito plemenito tkivo i on je tako vezan, postoji ta neka veza između srca i pluća i ta dva organa zajedno funkcionišu da bi svaka ćelija našeg tela dobila dovoljno kiseonika. A pošto je COVID najveći borac protiv ulaska kiseonika u naše telo, on pre svega oštećuje ta dva organa, a to su pluća i srce. Kako sve može da reaguje i strada kardiovaskularni sistem? Dakle, mi smo očekujemo, kada kažemo kardiovaskularni sistem, da će srce pretrpeti neku štetu, ali ne samo srce, mogu i krvni sudovi, je li tako? Za koronu je karakteristično ono što smo mi videli, a to je da pacijenti koji imaju najteže forme bolesti, koje se poznaju po najtežim, da kažem, skener nalazima na plućima. Dakle, pričamo o plućima, da. Tako je. Da ti pacijenti u nekom periodu počnu da oporavljaju pluća i počnu da vraćaju disajnu funkciju, ali dolazi do irreverzibilnog, znači nepovratnog kvara na krvnim sudovima i do pojave rezistentne hipotenzije. To su pacijenti kod kojih mi pokušavamo savremenim lekovima i medicinskim tehnologijama da dignemo pritisak. Dakle, vi ste sad rekli hipotenzija, to je u stvari nizak pritisak. Nizak krvni pritisak, znači to je, mi kažemo, hipotenzija iza 90 sa 60, ali ne tako retko, taj pritisak bude i manje od 70 sa 40. I to sada, znači da srce popušta? Ne, to znači da krvni sudovi dolaze u jednu fazu otkazivanja, gde oni potpuno ne reaguju na nervne stimuluse koji dolaze do njih, da oni vrate svoju, da kažem, čvrstinu ili mi to kažemo tonus, i onda pritisak pada. Organizam može da izdrži hipotenziju u nekom periodu, ali ako ona traje satima, odnosno danima, dolazi do disfunkcije svih organa. Pa da, neće biti dovoljno krvi koje će nahraniti te organe za funkcionisanje. Tako je, srce radi bukvalno na prazno. Na prazno okreće. S druge strane, kad je srčani mišić zahvaćen, a neke studije koje su radile kardiomagnetnu rezonancu kod tih pacijenata sa težim formama, sa, znači srednje teškim i vrlo teškim formama COVID-a, su pokazale da ogroman broj bolesnika, čak negde 2/3, ima blage miokardite koje mi i ne osetimo. To je zapaljenje srčanog mišića. Tako je, to su čuveni, uvek smo pričali o Coxsackiju miokarditu. A mi sad imamo situaciju da korona skoro kod 2 od 3 pacijenta pravi neki blago zapaljenje srčanog mišića. Međutim, u nekih 15% po izvorima naučnim iz, u svetskim publikacijama, da, do sada koje su objavljene, tako je, tu dolazi i do ozbiljnijih formi miokarditisa koji predstavlja, jel tako, zapaljenje određenog dela srčanog mišića. Zašto je taj miokarditis opasan? Bitan, da. Zato što on može biti izvor vrlo ozbiljnih aritmija, gde ponekad te aritmije tako naglo nastanu da mogu čoveka i da obore na zemlju, znači da dovedu do trenutnog gubitka svesti. Nažalost, mogu da dovedu i do šloga. Tačno, mogu da dovedu do smrtnog ishoda. I vi vidite da određeni broj pacijenata koji su vrlo mladi, relativno mladi, i nisu imali tako teške forme na prvi pogled korona u tom trenutku, jer tako završio se odjednom, ta bolest se završava naglom smrću, to je nagla srčana smrt. A dakle, srce je bilo razlog i aritmije, jel li se pretpostavlja da su bile razlog? Tako je, ta zapaljenja, ta iznenadna srčana smrt. A s druge strane, moram da vam kažem, mi smo na početku
početku COVID infekcije imali jednog mladog čoveka, relativno mladog, koji je kod nas došao sa akutnim infarktom miokarda. To je bio jedan od prvih pacijenata koji je došao na Bežanijsku kosu i gde je nama od početka bilo vrlo sumnjivo, ali on došao iz Italije, imao je blagu temperaturu i mi smo sproveli sve mere, jer smo tad bili non-COVID bolnica. On na snimku pluća nije imao nikakve promene, niti je kašljao, niti bilo šta, ali je imao infarkt na prosto skoro čistim krvnim sudovima, da bi on posle dva dana počeo da razvija promene na plućima. Dakle, recimo, kod njega je korona infekcija se manifestovala infarktom. Prvo infarktom koji on ne bi dobio da nije dobio koronu, jer on imao takav stepen promene na krvnim sudovima, jer pored ovog srca koje zahvata i krvnih sudova, koronavirus je, da kažem, posebno opasan jer dovodi do pojačanog stvaranja trombova u organizmu i to je poseban problem jer na to ranjivo srce, ranjive krvne sudove dolazi onda sklonost stvaranju trombova s jedne strane, a u drugim delovima cirkulacije sklonost ka krvarenju. Kad se poremeti ta fina, potpuno neverovatno i potpuno teško da se kontroliše i da se leči. Međutim, kod jednog broja ljudi, nažalost, zbog takvog imunog sistema i zbog možda takve, da kažem, genske variacije virusa koji je vrlo jak, jer nisu sve forme korone iste u istoj populaciji, dolazi do toga da se stvori takozvano to fibrozno tkivo, koje isto tako koje postoji u plućima, sada postoji u srcu, ali u srcu je ono još opasnije, jer je ono izvor nekontrolisanih tih aritmija. I sada vidite, ni to nije situacija koja ne može da se reši. Mi danas imamo terapiju. I lekove, ali imamo još nešto čime se bavimo, a to je elektrofiziologija koja se u našoj zemlji polako, ali sigurno razvija. To znači kad vam pacijenti kažu ja idem na spaljivanje neke aritmije, to znači u stvari bukvalno to da se jednim finim sitnim kateterom ukloni ta zona električne nestabilnosti. Da bismo to uradili, mi obično imamo saradnju između elektrofiziologa koji to radi i, da kažem, kardiologa koji radi kardiomagnetnu rezonanciju, jer jedina metoda koja može da se vidi jasno mesto odakle idu te maligne aritmije, to je kardiomagnetna rezonanca srca i to je metoda koja se radi u našoj bolnici, koju sam ja uvela pre 4 godine i po toj metodi smo prepoznatljivi u svim zemljama bivše Jugoslavije zbog toga što imamo nešto Bravo. Što će oni tek razviti. Bravo. Bravo. Još da ne ostanemo nedorečene, kada pominjemo aritmije i trombove, da li one paralelno kao posledice idu sa teškim oblikom upale pluća ili da tako kažemo srednjom nekom teškom kliničkom slikom ili može da se desi, znate, nekome koje je to nekako onako pa i na nogama izgurao, nije morao u bolnicu. Može li taj tromb i ta aritmija da se pojavi i kod nekog koji ima blagu kliničku sliku? Nažalost, može. Mi možemo da kažemo da je najveća greška kada neko ima tegobe da ostane kod kuće i čeka da tegobe prođu zbog toga što zaista može da se desi da te tegobe prođu, ali s obzirom na vrlo loš potencijal ovog virusa, mnogo je veća verovatnoća da se situacija komplikuje. I zbog toga je bitno na vreme se javiti, na vreme uraditi pregled i na vreme dobiti terapiju, mi kažemo to je profilaktička, do pristizanja PCR testa, mi dajemo profilaktičku terapiju. Kao vrsta preventive neke, jel? Tako, jer mi želimo da zaštitimo pacijenta i ceo njegov organizam, a ukoliko se pojavi da je PCR test pozitivan, onda dodajemo i neke druge lekove i tako. Šta je preporuka? Kako se od korone oporavlja iscrpljen kardiovaskularni sistem? On je sigurno iscrpljen, jel, od tog virusa. Šta raditi? Jer mi smo, znate, naučili da u stvari je srcu potrebna fizička aktivnost, da to oporavlja srce, a sada to ne važi. Pa kako se onda oporavlja kardiološki sistem? Pa vidite, svako ko dođe kući iz bolnice kad je on od korone izlečen,
prvih nedelju dana, ja mislim da je jako teško pacijentima, zato što su oni još uvek u strahu kako da se ponašaju, šta smeju, šta ne smeju. Neretko mi kažemo nemojte se iznenaditi pacijentima i nemojte se uplašiti ako vi dobijete narednih nedelju dana neku temperaturu 37,2. Znači, telo ipak, ne bukvalno 37,2, neku blagu temperaturicu, telo reaguje. I bitno je samo prosto i dalje pratiti simptome, jer zaista neki put može klinička slika se pogorša, pa smo imali vrlo mali broj ljudi, ali smo ih imali, kojima se posle 3-4 dana klinička slika komplikuje, pa oni moraju da se vrate u bolnicu. Da, najveći broj ljudi se žali na dugotrajan osjećaj zamora, da nema snage i onda obično kažu ja ustanem da operem kosu, da skuvam kafu, da skuvam ručak i ja se umorim. Imam neku težinu. Mi moramo ponašati se prema našem telu potpuno odgovorno, a to je da znamo da to telo nije večno i da ono trpi udare našeg nesavesnog ponašanja u smislu preteranog unosa kalorija, premalo, da kažem, fizičke aktivnosti, ali da ne budem kontradiktora, ne, odmah ćemo sad mi da uradimo 20 sklekova, 5 plankova, 20 čučnjeva. Ne, mi to ne možemo da uradimo odjednom, ali možemo da uradimo danas dva. Da probam da li mogu da uradim, to je sasvim ili da dovoljno. Ili da se šetamo koliko nam to stanje dozvoli. Tako je. Boravak na čistom vazduhu je vrlo bitan. I ono što bih ja htjela da kažem svima, to uvijek naglasim, mi počinjemo sa tim vežbama u bolnici. Aha. Mi ljude ponovo ohrabrujemo da duboko dišu. Svi koji su imali koronu, oni su imali tu glad za vazduhom. Te vežbe su takve da udahom dižemo ruke iznad glave, zadržimo dah koliko god možemo, vremenom ćemo moći sve više i više, i onda jedan duboki izdah sa angažovanjem trbušne muskulature u disanju. To je u stvari nešto što nije ništa novo, to je istočnjačka tradicionalna filozofija disanja, gde vi u stvari disanjem i pojačavanjem tog protoka vazduha, ali vrlo kontrolisanim i, da kažem, usmerenim disanjem, vršite još nešto što je jako bitno, a to je vršite neuromodulaciju simpatičkog odgovora. Šta to znači na srpski prevedeno? Prevedeno, da. Sad sam htjela da kažem. Mi vršimo potpuno, da kažem, relaksaciju svih onih stresnih stvari koje su oko nas i mi dovodimo posredno do opuštanja srčanog mišića koji više nije u stresu, koji dobija više kiseonika i, da kažem, bolje prokrvljenosti samog i srčanog mišića. A i pluća. I pluća. I mi smo u stvari ona dva organa koje nam je korona najviše htela da uništi, mi na taj način oporavljamo. A to mogu da rade i zdravi, uopšte ne mora neko preležati koronu. Znači, tako je. U stvari, da vam kažem, treba svi da radimo, jer je to svojevrsna zaštita od korone. Mi povećavamo kapacitet pluća i upravo mi smo videli u ovoj epidemiji da svi oni koji su imali veliki kapacitet pluća, pre svega sportisti koji baš su bili veslači, košarkaši, plivači, mi smo ih imali, jel tako? Oni, iako su imali vrlo loše rengen snimke, njihova klinička slika je bila manje na oko loša nego kod drugih koji su imali manje loš rengen snimak, ali su imali izrazito lošu toleranciju toga. Dakle, oni su imali takozvanu rezervu disanja. I to je važno da učimo od male dece u vrtićima, preko škola, pa svih nas koji smo zdravi, da učimo da povećamo tu rezervu disanja, rezervu kapaciteta. To je jako dobro i postepeno radimo. Znači, uradimo ujutru 10 puta i uveče 10 puta, a onda ponavljamo, uradimo više puta kad god možemo i na taj način to je svojevrsna, da kažem, odbrana i pravljanje rezervnog kapaciteta u slučaju da ako ikada, nažalost, budemo zaraženi koronom, tako je da mi imamo tu rezervu s kojom ćemo mi pobediti taj virus. Znači, ono što ste nam preporučili je čovjek ustane, je li tako? Udiše duboko, je li tako? Zadrži dah, tako je. A glava gore, je li tako? Pogled gore. Gore, dobro. Tako je. I sad polako izdišete i opuštite, tako je, celokupnu muskulaturu. Otišlo je dr. Odlično. I tako 10 puta.
I tako 10 puta. Ako ne može 10 puta, koliko god može, dobro je. Koliko god može, tako je. Pa povećavam. Tako je. Marija, ja vam želim da imate što manje posla. I u ovoj COVID krizi i kasnije kada se sve ovo razreši, da bude što manje kardioloških pacijenata, da budemo sve zdravije i sve zdravije nacija. Čuvajte se i ostajte zdravo. Hvala vam. Svako dobro vama i porodici. Čuvajte srce, a čuvajte i sebe iz dana u dan. Ostanite sa nama, sledi priča o najvažnijem piću na svetu. Najmoćnije i najzdravije piće bez koga ne možemo je voda. Svima je dostupna i svako može iskoristiti sve njene dobre strane ako zna kako. Da nas sve nauči, u RTS ordinaciji je Verica Todorović, nutricionista i fitoterapeut. Verice, dobro nam došli. Dobar dan. Verice, mi smo zaista naučili da je voda lekovita, da je dobro piti dosta vode i znamo da ona može da pomogne. Ali da li postoji u nekoj situaciji neka količina vode ili nekako kako je mi konzumiramo da ona može da odmogne, da napravi problem, da nije samo ta koja rešava problem? Pa postoji dosta situacija, ali da kažem, skorije vreme sve više ljudi koristi nekontrolisano vodu i totalno pogrešno. Prvo bih izdvojila... Se nalivaju? Nalivaju, jeste. Ima, pogotovo sad su aktualne određene detoksikacije i svako ko hoće da počne da čisti organizam počinje sa velikim količinama vode i to je pogrešno. Prvenstveno bih rekla da naši bubrzi trpe velike probleme zato što naši bubrzi mogu da prerade određenu količinu vode. I to je vrlo jednostavno da se izračuna. Prvo ću objasniti, u roku od pola sata naši bubrezi mogu da prerade samo oko 0,4 decilitra vode. Ima više formula za određivanje tečnosti koliko treba da unesemo u toku dana, a ja koristim formulu, jednu od formula koju koristi se u ruskoj tradicionalnoj medicini. Dobro. I to... sad ćemo i da vidimo to što ćete nam ispričati. I to je baš to, je li tako? Jeste. To je ta formula. Jeste, to je 0,3 decilitra puta telesna težina. Evo, na primjer, ja imam 60 kilograma i 0,3 puta 60, znači ja bi trebala da popijem oko litar i 800 vode. Znači, ne ni cijela 2 litra. Jeste. Ali šta je još tu bitno? Ljudi koji su vrele krvi, oni imaju... Temperamentni. Baš tako. Oni imaju potrebu za hladnom vodom, čak iz frižidera, čak i da dodaju led. I to može da se pije, ali to između obroka. Aha. Nikako, znači, pre obroka, u toku obroka i posle obroka. I a koliko? Koliko ujutru, ne pre ili posle? Pola sata pre obroka, u toku obroka i pola sata posle obroka da se ne pije hladna voda. Ali imamo ljude koji ne mogu da se odupru toj potrebi, ali onda bi bilo poželjno da piju vodu sobne temperature, ali u malim količinima. Bar 1 decilitar, da smanje na 1 decilitar. A čemu bi to štetilo? Nekom varanju, ako biste recimo pili uz obrok neku količinu vode? Pa ako pijemo tečnost, odnosno vodu u toku obroka, dolazi do razređivanja enzima i hrana koja bi se varila par sati, ona bi se varila 10 do 12 sati. Je li tako? Jeste. I sad šta je tu još bitno da znamo? Da hladna voda ili hladna pića, oni baš jako vezuju masnoće iz naše hrane i onda dosta usporava varenje u digestivnom traktu. Aha, dakle, to otežava. Jeste, i to ozbiljno otežava varenje. Koji je vaš savet? Kako da vodu pripremimo da ona bude za detoksikaciju što bolja? Pa ima više načina, ali ja, pošto sam praktičar, ja sam i specijalista pulsne dijagnostike, znači ajurvede, i u ajurvedi prevencija i određene patologije se leče vodom. Aha. Prvenstveno prokuvanom vodom. Evo sad je leto i jesen, prokuvava se 3/4 vode, a zima i proleće polovina vode. Znači, od vode koju ćemo da prokuvamo, 3/4 treba da ispari i tu vodu pijemo. I ta voda je
najbolje ujutru mlaka ili što vrelija da se popije kad ustanemo, a u toku dana možemo da je pijemo i na sobnoj temperaturi. I samo što bi naglasila što je bitno, da ta prokuvana voda ne bi trebala ponovo da se prokuvava i da ona može da se iskoristi u toku 12 sati. Onda je prospemo pa napravimo ujutru novu. Samo što bi izdvojila, postoji i začinska voda. A šta znači začinska? Da, da. Koju ja mnogo volim. Sad što se tiče vode začinske sa đumbirom, to može svako da koristi preventivno, ali šta je bitno? Bitna je količina dnevne doze đumbira. I to ću da kažem, da nema nikakve kontraindikacije. I samo što bih rekla još šta je bitno za đumbir, treba da se vodi računa ako neko koristi određene lekove, da ne bi došlo do kontraindikacija, da začinska voda se pije sat vremena do pola sata pre terapije. I onda neće biti nikakve kontraindikacije. I šta bih još naglasila, i začinska voda sa đumbirom je odlična da je konzumiraju trudnice zbog mučnina. Je li tako? Onda se gube... I šta hvala je... u ime trudnica. Znaju one kako je to strašno kad se povreće nos. Jeste. To može začinska voda. I šta bih još rekla što se tiče začinske vode sa đumbirom, ko želi da oslabi, da, i da prvo, ko želi da oslabi, pošto ona ubrzava metabolizam, topi masnoće i sređuje holesterol, razliku između ako je loš visok, onda hoće da obori loš, a podigne dobar. E, baš tako. Joj, divota. To svi pokušavaju. Jeste. I samo šta bih to još htela da kažem, za trudnice dnevna doza đumbira da ne prekorače 4 grama, da ne bi došlo do kontraindikacijama. To je u stvari manje od ove jedne kašike. Jeste. Da. U stvari kašičice. Ono, bolje manje nego više. Ali sad je vrlo važno pitanje. Kako da napravimo tu začinsku vodu? Da li je, recimo, moguće napraviti ujutru pa ceo dan piti tu vodu ili, recimo, jednu čašu napravite, popijete i to je to? Ne. Može ujutru da se napravi i onda pijemo začinsku vodu u toku dana. Ali šta bih još spomenula? Da začinska voda treba da se pije do 19 sati uveče. Ne bi trebala pred spavanje, jer greje i onda ne možemo da spavamo i začinska voda se pije do 18-19 sati. Posle toga uzimamo običnu prokuvanu vodu. E sad, Verice, pitanje nad pitanjima. Kako sad u litar vode, koliko ide đumbira? Da nam objasnite, ovdje imamo dve vrste đumbira, pa u čemu je razlika? Evo sad ću vam kažem što se tiče đumbira, kad pravimo začinsku vodu, ne treba nikako koristiti đumbir začinski. U većini slučajeva moji pacijenti, da kažem, prijatelji koriste začinski đumbir. U zdravoj hrani. Jeste, u zdravoj hrani, pošto im je jednostavnije. Jer mnogo je komplikovanije da mi svež đumbir da ga očistimo pa da ga izrendamo. Ko je rendao đumbir zna kakva je procedura. Da, vrlo komplikovana. A malo pre smo rekli da imamo manjak vremena. Zato postoji isto đumbir u prahu, ali koji je napravljen od svežeg đumbira. E, on treba da se kupi. I šta je tu fantastično? Znači, nikako začinski đumbir, nego đumbir koji je dobijen od svežeg đumbira. I to ima u zdravoj hrani. Jeste, ima da se kupi. I to su pakovanja po 2 grama. I možete to i u torbi da nosite, ali šta je tu fantastično, možete da, evo sad ću mi ovde, koja je razlika. Ovaj đumbir koji nije začinski, on se odlično razgrađuje, odnosno rastapa. A čekajte, ovih 2 grama, ovde ima 4 grama. E sad mi možemo da, ako ćemo začinsku vodu da pravimo, da stavimo 4 do 6 grama u litar, litar i po vode. Što znači sad samo malo. Ali vi možete da stavite i celu kašik, odnosno kašičicu, ako volite ukus đumbira. Ali šta bih rekla, moja receptura, što volim sada da dajem, da kažem, mojim i prijateljima savjet i pacijentima. Da, obojila se voda. Da, e, pogledajte. A sad, da kad bi uzeli drugu... Pa hoćemo uzeti ovo. Da, ovo, da samo da se... Evo možemo voda. Evo, evo, stižem. I sad kad bismo ovo stavili, ne bi se on rastvorio ovako. Evo, sad ćete da vidite. Dobro. I tako možete vi da proverite da li ste kupili... Pravi đumbir. Da. Ali može ovo i u hranu? Može, kako da ne. On se i u hranu, jeste. Evo, vidite kako ovo će da ostane i ne može. On pliva po površini. A, vidi se. Da, da, da. Dajte da pokažem.
Da. Evo, ne znam da li vidite, ali sve su grmuljice ostale da, na vrhu i isplivava. I to, ovo je prirodan. Možete da, i vidi da se onako kao što zamišljamo piće od đumbira, neki koktel, e, zaista izgleda tako, ovo je onako dosta kao, kao glina. E, i to je velika razlika. Evo. I to, mnogo su naravno benefiti ovog đumbira, ali šta bih još rekla, ja u začinsku vodu, to da vam dam savjet sad kako vi da pravite, uzmete đumbir, uzmete inulin, pričali smo o inulinu, to je prebiotik, to je prirodno biljno vlakno koje smo izolovali ugljeni hidrat iz korena cikorije i znamo da 70% imunog sistema leži u digestivima, u crevima. I sad stavimo đumbir, stavimo inulin, možemo 2 grama, preventivno 2 kg, oko 4 grama dnevno može da se uzme, lepo pomešate i popijete. I tu imate i dijetna vlakna koje će sasvim lepo da, da olakši. Jeste, imunostimulator je, uništava loše bakterije, stimuliše dobre i kalcijum koji se ne rastvara u digestivnom traktu, nego tek u debelom crevu hvata, transportuje tamo gde treba i benefiti... Znate onoliki. A šta još može u vodu da se dođe? Da vam kažem, evo, na primjer, u zavisnosti, znači možemo ovakav đumbir, možemo stavimo i inulin. Ja praktikujem tinkture i mogu tinkture da se stavljaju u zavisnosti, ako hoćemo preventivno sad o prevenciji, pričamo da ne dođe do nekih zabluda i problema. Mi možemo isto, ovde imamo sladić, da kažem, u tinkturi i možemo sad u zavisnosti koliko vode začinske želimo da pravimo. Naprimjer, na litar začinske vode možemo oko 30 do 40 kapi, da kažem, sladića da stavimo. Izvinite, je li samo u vodu ili dodajemo u ovaj već đumbir? Da vam kažem, dovoljno je. Samo u vodu odvojeno. Aha, da, znači bez đumbira. Da, bez đumbira. Ili znate šta, sladić, on je... odlična biljka. A zašto? Evo, sad ću da vam kažem. Jedva čekam. Da, u ovim, da kažem, vremenima, pogotovo sad će nastupiti zima, pa kažu prehlade, virusi, sladić ili slatki. U ovu koronu. Da. I sladić je, kažem, u japonskoj i kineskoj tradicionalnoj medicini, oni ga baš dosta koriste. Za nas je dobar, pošto uništava viruse. Aha. To je odlično. Isto ubrzava metabolizam i slađe je 50% od saharoze. Šta bih još nagovestila? Pa može onda u kafu, u čaj. Pa da vam kažem, zavisi ako vam odgovara ukus. Takav ukus. Menja ukus. Aha. Da, menja ukus. Kao stevija, recimo, menja ukus, ali ne na taj način. Da, baš tako. Ja volim sladić da ga koristim individualno, posebno. Aha. Jer volim da osetim ukuse. Je li može svaki dan? Je li svako može da uzima sladić, recimo, svaki dan? Ili može to je odlično pitanje. Još bih rekla za sladić, on je dobar ako imamo mučnina, ako imamo čir na želucu, isto je dobar, ali zašto je to bitno? Preporučujem da se sladić, kao i đumbirova začinska voda, u kontinuitetu jedna voda pije 3 nedelje, pa da se pravi pauza par dana, pa opet da ponovimo tretman. Znači da menjamo začine. Tu možemo da stavimo nanu, onako šta nam je volja, šta volimo da okusimo. Da, šta nam prija. Jeste, i šta imamo u kući. Naprimjer, vi u prokuvanu vodu možete da stavite limun, jedan, ali šta preporučujem? Da se kora oljušti i onda da se isecka. Zbog svega onog što se nalazi loše u kori. Jeste. I pošto ne znamo da li je organski, nije, ja ne volim to da eksperimentišem, ubacite u vodu. I sad šta bih isto to savjetovala, pošto đumbir možete u mlaku i vrelu vodu da stavite, imat ćemo isto benefiti, ali mu ne možemo pošto je C vitamin termolabilan. I onda, jeste, i treba da sačekamo da se voda smlači i onda tek stavimo limun. Verice, ja imam još mnogo, mnogo pitanja za vas, ali hoću da se dogovorimo, da se vidimo ponovo, pa da damo novu dozu korisnih informacija, baš kao što smo danas ispričali, zapravo kao što ste vi ispričali. Mnogo vam hvala. Hvala i vama što ste htjeli da podelite se. Bilo je divno, divno i vrlo upotrebljivo. Hvala. Vidite da svi možemo da učinimo po nešto. Voda je dostupna svima. Probajte, nije teško. Nama sledi nagradno pitanje. Prijatelj,
Voditelj emisije RTS Ordinacija je Prizma Kragujevac i kao i svake nedelje pripremili su poklone za publiku. Digitalni aparat za merenje pritiska, digitalni toplomer koji bez kontakta meri temperaturu i putni oralni irigator Dental Jet. A poklone će dobiti tri najbrža gledaoca koja tačno odgovore na sledeće pitanje. O kojoj tečnosti smo govorili u poslednjem bloku današnje emisije? Odgovore šaljite na naš mail rts.ordinacija@rts.rs. Vidimo se i sledeće nedelje da u RTS Ordinaciji u naš Atlas zdravlja upišemo nova korisna znanja. Pridružite nam se, do tada se čuvajte i ostajte zdravi.